Sela na kružnom putu su obuhvaćena ovim završnim planom nadzora na kugu svinja. On se radi po instrukciji za realizaciju plana nadzora i napravljen je generalni plan gde je svako selo u tom delu teritorije Pirota napravljen plan koliko uzoraka od svinja, to su brisevi sa uveta svinje, da se uzmu, znači imamo taj plan, i da se izvrši klinički pregled i aktivni nadzor nad svim domaćinstvima sa svinjama. Ukoliko toku tog obilaska koji je planiran i koji je krenuo od 15. marta, a završit će se 31. marta, nemamo ni jedan pozitivan slučaj, bilo pozitivan bris, bilo da se klinički ustanovi nešto da nije u redu kod neke svinje, u tom slučaju krećemo na gašenje tih rešenja. A taj proces gašenja i ukidanja tih rešenja ide, znači, iz našeg regionalnog centra na osnovu svih tih izveštaja veterinarske stanice i lokalnog centra Pirot, zaštitu kugu svinja, ka našem regionalnom centru, održava se sastanak i pravi se predlog ka Nacionalnom centru u Beogradu za gašenje, odnosno ukidanje ona starih rešenja koje su ranije bila, i to možda potraje najviše 5 do 7 dana, znači mi računamo da početkom aprila, ukoliko sve bude kako treba, nema posebnih slučajeva, da se odobri čuvanje svinja, znači vraćamo se u normalu, da kažem onako narodski, kao kad nije bila zaraza. Dobro, dozvoljeno je da 7 nije, dana je prošlo, za ovih 7 dana da. Od 15. do danas, jer bilo nekih slučajeva ili je sve okej? Okay. Do sada je sve u redu, da kažem, veoma smo zadovoljni zbog toga, hvala Bogu, znači nemamo ni jedan pozitivan slučaj, svinje su zdrave, veterinarska stanica veoma to brzo radi i računamo, znači, u ovih preostalih, koliko je ostalo 10 dana, da do 31. marta, znači što 31. martom oni završe sve te nadzore i da, eto, konačno dođemo i do tog cilja koga smo i planirali. Ali sve je to počelo zato što se poboljšala epidemiološka situacija u tom delu. Ranije je bila veoma loša i zbog divljih svinja, sad se poboljšala jer skoro nismo imali izbijanja bolesti u tom delu, niti blizu tog dela nekih divljih svinja koje bi to ugrožavale.